Kažu da je Bingo kralj dobrih cijena, ja kažem da je Bingo i prijatelj naše emisije i prijatelj svih socijalno ugroženih, jer je baš upravo Bingo omogućio da danas obradujemo jednu porodicu. Danas ćemo da obradujemo jednu Nanu, čiju ste priču već mogli da gledate u programu televizije Tata Brada. Nana koja često ovdje u Živinicama, u tržnom centru, dolazi i prosi da bi kupila kćerke lijekove, da bi kupila sebi nešto hrane, a mi ćemo evo imati danas priliku da je zajedno onako obradujemo i da joj pripremimo eto, sve te namirnice da sljedeći mjesec, mjesec Ramazan, može onako dočekati u sreći, u rahatluku i da će, nadam se, eto, biti onako lakše, bar upola, eto. Kupit ćemo neke osnovne životne namirnice, nešto što Nani treba. Pa evo, idemo odmah da vidimo gdje su to brašno, ulje i ostali domaći naši proizvodi. Evo i prilikom ove, kao i do sada prethodnih kupovina, maksimalno ćemo se potruditi da kupujemo naše domaće proizvode. Evo, polako, ali uspješno privedo smo i ovu kupovinu kraju. Nadam se da smo kupili sve što Nani treba. Gledali smo evo, da su to onako osnovne životne namirnice, pa idemo sad na kasu. Selam, Nano, kako si meni? Selam, Aleku, kako dobro? Ste vi? Da vas loto me ne ljubim, ljubim vas ovako. Kad ste me posjetili, kad ima dobri ljudi da me posjetili. Ali mi samo nismo došli da te posjetimo, mi smo došli da te obradujemo. Evo sad ću ja tebi pokazat, ne znam da li je otključano. Jeste, evo ga. Došli smo ti malo donijeli ovako da te obradujemo pred Ramazan. Nije ovo ništa, ima tamo još onaj, to je samo dio jedan mali, pošto je manji gepek ovdje. Hvala vam i onima svijema koji su pomogli, koji nisu, da ste zdravi i živi. Evo ovo je prijatelj emisije Bingo vam poklonio. Poselami i pozdravi, da pozdravim onoga što mi ovu kuću napravio. On je tamo. Kako ono se zove, ne mogu zlata moja, vidiš kako mi mozak se ukrao, da mi se pa... Ma zna on sigurno, neće se... Tamo je on u Sloveniji. Dario, Mario, ne znam nija kako se zove, lijepo me zlato da mala čuva cijelu porodicu. Gdje bi ja sad, vidiš kako mi je, danas je stiglo moje ćerki da se, da razvede i čovjek... Nije stio on, nije stjela ona i tako toliko godina se vuklo. Pošto je vidio da ona više sebi ne dolazi, sad je potražila se i ona hoće da se razvede. Cijela ju je porodica izginula u Kamenici kod Papraci gore, u Mejicima. Samo jedan muškarac ostao, momak. I to je došao kod mog babi, bio zatočen, šta ja znam. Vidiš kako ima ljudi dobrije. A ima i... Jel posjećuju Nano, jel dolaze ljudi? Meni narod pomogli zlato moje, neko mi uzmi drva. Kupila mi jedna žena drva, bilo mi nestalo, kupio mi moj stanel. Drva, pare mi ostavio, kupila sam drva, gotovo mi je nestalo, ne ima još možda dvoja kolica. Hvala Bogu, ide toplije vrijeme, jel da pa makar... Moram da ložim vatru, zlato moje, ja pečem. Ja podkuham hljeb i ispečem i grah kuham i kuhanje ovako kuham, jer djeca hoće da kuham, znaš.
više su naučili na kuhanje. Na domaću ovu hranu, yeah. Kuhana zlato moje, eno hljeb veliki pod kuhala. Evo, mi smo ti kupili čak i dva hljeba, rekao da se ne mučiš, da imaš odmah. Aj neka, neće se bacit. A lijepo moje zlato, narod mi pomože, moj Sanel, ljubim ga, isto mu je ime kao mom Sanelu, mom sinu. On mi je ostavio za drva, kupila sam drva, počošila sam, jedna mi je bula uzela, ne znam joj imena, poslala je ovdje kamion čovjeka i dovukli su, to je otešlo, vidiš kako ja počnem. Nisam zlata moja ni ja, da vidiš. A evo, mi smo se čule jučer, ti reče, onaj, bila si opet dole ispred Binga. Jesam. Inače budeš prosiš. Jesam, zlata moja, evo čirki kupujem lijekove. Vidiš ti kako sam ja, ja sam imala ovdje kućicu, kroz ju su poplave prošle. Ovaj sin što mi je bolestan. Voda je znala plivati ispod kavuča i ispod onog leuma šporeta, ja sama ne merem da to plivao voda. Kroz kuću, u kuću ušla voda. Ja zovem policiju, ja zovem, vidiš ti kako je. To je sve, oni su meni dali, bili dole holandsku kućicu. Dali su mi holandsku kućicu i poslije su me iselili iz holandske kućice. A moja ćerka kroz strahove prolazi. Prolazi mi ja. U mene sin nije dobro zlato moja, šta ću, ne mogu ga gurut živa u zemlju. To je dijete moje. Kažu, ja mi ovo dosta kad smo bili, ti si govorila da se i ne slažu i da je teško onako snadra. Teško je zlato moja, ja sam mislila da joj gore, makar samo stepenice da napravim, pa nekako da joj sagradim onu sobicu jednu gore, da joj odvojimo od njega. Nemaš, jer ona je obolila i onda... Šta ja znam šta more, zlata moja bita. Oboje si li tako psihički? Teško je, ono je otišao psihički, upane. Meni je jednu, prošle godine žena donijela vreću brašna ovako, od 25 kila. A njega posla po kesice, on ide ovako došao. Isto mu onda upade pa, i one stvari padoše. Pade on. Oj, rekao, Sanela, ide u kuću. Ali ja gledam da bi, ja sam njima i televizija, ja nisam imala televizije, zlato moje. Bila sam mlada, nisam imala televizije nikad, da ti pravo kažem. Nisam imala, meni je dolazila, ja nisam imala da platim. I kad sam se ovdje uselila, ja sam onaj total. I ja plaćam tu. Ja sam naprosila pa sam platila struju. A ono što sam dobila 600 maraka, kupila sam njemu ležaj. Jer je on u tu ko se sad je ležaj bio krvav. I ono, on je njega pokidu i on je svašta radio, ne muka mu bila. Je li ima on kakve lijekove da pije ovog čirka? Ima onaj Leponex pije, onda ima neku masnoću, ima on svašta, svakaki je. Lijepo moja zlata, kad on počne vikat. On kad počne vikat, da srce pukne, ali zlata moja, ne mogu svoje djece bat, ne mogu im bat. Oni kažu, soti, ali vi ste pod jednim krovom, jesam. Jesam sad, ali nisam bila. Da bila dolu u holandskoj kućici, a oni su bili ovdje, onda kasnije oni nisu htjeli ni jednu dole. Djeca oči na svoje. A dole, sad ne znam jesu mi jesu s mene skinuli onu holandsku kućicu. Na meni je struja. A i dole je bilo više, jel tako i porodica? Bilo je porodica i onda djeca i nisu dobro. I njima je dobro. Bilo teško i... Yes. Teško je bilo i njima jer djeca kad počeo vikada loviti, onako dolanjevi ne kviče u svome, na svome zlatome, ne smeta nikom. Uglavnom ne vrijeđa mi naroda, znaš. A njemu što nije dobro mora malo iz sebe. Meni je sve važno da ne pravi nikom drugom, znaš. Znaš tako kakva su moja djeca bila i danas da oni kažu kakva su ti djeca bila, jesu, znaš svako. Oni s oboje bili kako treba, bili je li? Bili su, zato moje, nije tako bilo, ali... Da mi je da vidim, rekla sam sad kad bude Ramazan, moram da odvedem onim što uči. Da moram zato moje pare imati, oni ne traže puno, ljudi ne traže puno. Da malo probam da djeca, da se uči. Znaš, ona nije stjela, sad hoće. Ali joj bolje, vidim da joj bolje. Bolje ovo i ona je galamila, i on je galamio šta možda gotovi. Ali ne mogu svoju djecu dati, ne mogu zlato moje. Vidiš, ja sam tu čovjek je,
čovjek je razbacovalo djubre, ovo, da, kako je bilo. Ja sam to platila svoje pomoći da se očiti. Ja ne mogu, vidiš? Ja. Vidim ja, dosta ti se pogoršalo, više sad nekako mi drhtiš, jel šta je drhti, to? Drhti, ovako sve, ja drhti, malo mi se smiri i drhti sve. Ja. Ja drhti, zato je, ne znam. Jel onako, ima neka dijagnoza ili to onako od svega ovo, ko što kaže od obola života, sam, ja, od stresa? Moje i na živcima, kako neću, cijeli život u patnji. Ja. Cijeli život, pa neke, danas jednom jedem, znaš, danas jednom jedem, dobro je. Nije ima nam socijalne pomoći. Eto, znaš, svako znaju ovi što tu pomoć prebacuju. Nije ima socijalne pomoći, zlata moja. A šta, nisu vam uplaćivali nekoliko mjeseci? Nije ima. I šta ja juče da provjerim, nije ima. Ja. Došlo mi za struju, došlo, ja sam to isprosila pa platila. Evo, ja. Došlo mi je... Koji račun dođe za struju? Došlo mi je, Boga mi, ko ima boljer. Ja. Ima ovaj... Ima onaj frižider, onaj visoki, nema na zamrzivača. Moja mi je hata iz Kalesi, ona otru, ne znam koje, kako se to mjesto zove. Ona je tamo u Švicarsku i u Njemačku, ne znam. Ona mi je kupila zamrzivač dole. Pa mi je ovaj, izgleda onaj zamrzivač počeo propuštat, ono. Nov kupila, odvela me pred Vajrami, kupila mi. Tu sam stavljala, donese mi narod kurbana. Ona mi je poslala veliku kurbana. Kupila mi zamrzivač i kurbana u zamrzivač. Ali eto, pokvario se, jel nešto počeo propuštat? Ja, i dok sam ostavila, zlato moje. Imam neki frižider, ovako malo gore stane. Ono je lijepo kad imaš, kad ja, imaš para, gruhneš da ima, ne mogu ja, eto binga, vidiš, ja. Tu gdje blizu. Ne, ja ne mogu, umorim se po kući, boli me noge, kičma, pijem one brufene, boli me kičma, to moje ovo, ko da me neko ubio, ja. Ali mora. I opet valja, ako što kaže, otić prosit, nije teško ni zatražit. I opet rekao ti valja otić prosit. Ja, ali nije teška, ja čučim, zlato moje, čučim. A ovako djete voliko neki dan priđe meni pa me ovako zgrabi. Malo djete, ja ga i ne znam. Ja sam se isplakala, pa curice ovako, pa mi danu po 20 maraka. Ima curica svaki put. Jedna mi je žena dala 100 eura, ne znam joj imena, rekla je da će me posjetiti. Pa jedna njena čerka poslala, isto našla me pred bingo. Zato moje, tako se snalazi, nađe me narod, pošalje mi. Imamo mi svoje od Podrinja, imam dobrog naroda i Živinica, imam zato moje dobrog naroda. Pomogne ti, što kažu, ona Marka, ona je velika. Jer vidiš kako nema pomoći. Sve moja djeca jela. Ne bacim ja zato moje to. Ja. Ako mi nešto treba uroditi, ja neću pojesti, moram da mi neko urodi. Ja. Došla bi ona šikara van, kud bi prolazila i do kući. Ja. Moraš nekoga naći, vidiš kako ja ne mogu, djeca ne mogu. Ja i što bi mogla sad od njih da i njih tražiš. Ja bi sad ženu... Što najboljim su godinama, ali eto nisu dobri nije sad zdravlje. Nije moj nikad niko zlato moje, nisam ni ja motiku, znao narod. Mene odozdol jedna ljubav, kaže ti prije motiku mevlo, pa ideš narod. Meni zovu mevlo, ma me vlija pravo, kol Čekovićima. Ja uzmem motiku, bila sva što sam pravila, ne mene više ne smijem tereta. Ne smijem više tereta. Pa i godine su, koje su godine? Kad me uparti nema nas noge, ja. Jače dijete od mene. Ali kad uđem, opet me čeka da unesem drva, uglja, da skuham im, dok pođem, namirim, dok dođem. Da, rekao sam da legnem, ne moram nijest. Ja. Pa ja umorim se sve. Moje kosti. Boli ovo, jer sam prije radila, ovo me ovo da boli. Kroz svoj život pričala sam ti, nisam videla na oček. Ja. Malena sam bila, godinama. Po bolnicama bila, školovana nisam za to. Yeah. I psihički sam otišla, znaš što kaže doktor, ovijem socijalnom radniku, Hajrudinu i socijalnoj radnici u Domu zdravlja. Yeah. Kaže, majka je teški psihički bolesnik, jer sam ja sama sebe htjela da objas. Yeah. Sam bila svezala tu, tu sam ja pa su me spasili, jer ne znam šta bi joj došlo. A vidiš, sad nije, onako, ne bi tu radila. Kad je to bilo? Ne znam, zato moje nešto mi došlo. Glasov. Je dugo, jel, prije koliko godina? Glasovi, ima godina kad mi se brat, ono...
neke glasove sam čula, znaš. I onda istan svašta radi tu. A u jednog mi je brata bila glasova i spasio se, baš mi pričao neki dan. Da imao glasove da se spasio. Da ga žena na Šičkom spasila. Neka Zehra. A gdje su mi para, zlato moja, da ja djecu budu? Ja volim da moja djeca dođu sebi, pa odo naprosim. Nek samo mogu sebi da ovako... Ja, da oni sebi mogu, ja. Da ne moraš ti sve oko njih, ja. Nađe se uvijek neko da ti pomogne. Ima naroda, zlato moje, ima naroda dobrog, ima naroda koji ti svašta. Ja. Nažalost. Znaš, a evo ti reči, i ti si čula te glasove, a prošli put... Ne čujem dobro. I ti si reko čula te glasove, a prošli put reče i kćerka je čula neke glasove, jel da ne? Ja, sad ne imao koži. Sad ne imao glasova. A sam ti pokazala, vidiš ti zlato moje kakav ona bila lijepa. Ovo njezin pošoš. Vidiš kakav ona bila lijepa. Ona liči na svog oca, na Manjića Hasana. Ne liči na mene. Nju je djed odranio. Ja. I kaže, ono joj zemlje dao, nemoj, kaže, Mevla, ono je njezino, ono tamo, nije, na meni je. Ali rekla sam, ono je njezino i ja njoj kažem, djede, dok sam ja živa, da to ona neće. Ono joj zemlje tamo, djed joj dao, kaže, ona je mene služila i hoću da... A on mi je rekao da je ona... Da je Duška neka doktorica, ona je liječena živincama i babo moga, da je rekla da je ona bolesna. Djede kaže, Abdullah uzvala ga, kaže ona ti je unuka bolesna. Ona je to njemu rekla. Pa je li to nekako nasljedno, jeste imali s tim? Izgleda da jest. Izgleda da jest. Ima svašta. Neki glasovi, unka počne glasove čuje, zove me čovjek, zove me žena. Zove me policija, nema nikoga, ali on tu, onda počne šutat po kući. Ne mogu, zlato moje, posle nove godine je došao. Meni kaže, ovaj da mi je da se iščupamo odale. On bi volio da, hoću kaže da idem radit. Djeća šta, lijepi moj sine, do WC-a, u kući je WC. Ali on do WC-a ovako se sakne, odmori se, pa dva, tri koraka pode u WC. Znači, ne može ni fizički, ni ovako. Ide on, isto mu odjednom upati ide. Ja, nije stabilan ni ovako, ni kad hoda. Ide on, ti bi rekla njemu ništa nije. I on, bio je na komisiji, on priča, sve priča, isto mu odjednom okreni, počeo je vikat. Počeo je, sam vam sada udarovo sve, polomio ovdje sebe. Sve. Bio je gore, išla sam, one doktorice, punu kestu, on je, sve ovako, one bombonjere, nema šta voća. I od tu večer je ostao dole, ja sam njemu ostavila. I čokolade velike, dole mi je neki dao, ne znam ja, ili je iz komšiluka, vjeruj mi da ne znam. On je sad bio krvav. Upao sam sebe, to prišti krv po zidovima. Sam sebe, neće nikog. Ja sam izgubila, ja sam pala jednu onda unesvijestila se, oni mene viču, zove doktorica, ne, ja zato moja umrem ostala, ali ne mogu, sve gledam da mi je da on sebi dođe, da malo ga odvedem, sad ide Ramazan da uči se, da mi ne ode onda gdje ne treba, nije tamo, nije ni tamo dobro odvoji, ne vrate se zato moje, pitaju ljudi svašta se dešaje, ali imam nek njih dvoje. Svako ima djecu, no kako je. Ne domogniku, ljubim duša. Ja čitav život, eto, pogotovo kad kažeš da su bili sve dobro i dok su bili mlađi i sve. Dala mi suka, ja njemu dala mi suka. Idi sve kupi, ne smije mu puno dati. Dalo mu ljudi po 20 paraka vide ga na juga. Onda njega, neki Almir, on živi dole u Tuzli, on njemu pošalje mu poču, pa je dolazio. Pa ima još neki momaka, poznaju ga, znaju da je bio dobar. Zloto moje, kad i sad skrine, nema. Nema onda povratka, ja. Eto, drago mi što kažeš da te ljudi opet posjećuju, da dolazi, da pa koliko toliko da eto pomognu. Evo, i Bingo je odlučio da vas obraduje, pa ćemo mi sad da to iznesemo, može? Da iznesemo samo stvari. Ja se nadam da će ti biti onako...
da smo kupili sve što treba. Evo ja ću tebi nano to pomoći da ti to ne nosiš po teškoj. Eto i ja sam kupila graha, ljubila. I graha, hvala i krompira, i kajmaka, i hvala mlijeka, ulja, brašna, eto ne znam. Ja sam kupila. Ako smo šta zaborali, ti nama halali. Hvala vam, hvala vam da ste samo ovo donijeli, da niste ništa, hvala vam što sam dobila. Nada, hvala ti na svemu, da ti ako Bog da budu naredni dani. I vi meni da budete zdravi, živi i poselamim i pozdravim sve. Da vas Allah čuva svakog zla i vaše porodice. Znaš da je draga ona Marka kad je sa ne imao. Ne bi joj nikad potožila, ja bi išla sebi za rola, ne meram kako ti za rola. A nekaj Nana, mi smo se sjetili vas, tamam sad kad bingo poklanja, da obradujem. Poselamim i pozdravim. Da su mi zdravi i živi. Kad vidiš kako ti pomogne neko kad i sa onim. Ko što kaže, na faka ja ne dolazi smjela, sama, jel ja tako? Ja ne bi smjela tu djeto ostaviti. Ja. Ne bi smjela ostaviti. Moraš biti sve. Moraš da ti ljude sve na oku. Ja. Znaš? Ali moraš da te moje kad i sa onim. Ja.